Ali poljubila se nisam, evo kurac. Nema pipanja prije nema, vrata. Boga mi nema, išla sam, vidiš gdje je gorvio kurac na planu. Vidim. Sama sa njim ko s bratom brođe. Hajde. Ščipi pa pipni. I probno zrno da ne proji. Ščipi pa pipni, jel da? Kurac, u blizu. Prilikom još jednog boravka u Fojnici, nisam mogao, a da ne posjetim ponovo baku Mare, koja živi u selu Božići. Istina, pozitivno sam je iznenadio posjetom. Kaže, malo se umorila od razvrstavanja osnovnih životnih namirnica, koje su stigle od njenih fanova i koje je sama kupila. Reče mi da je imala neki osjećaj da ću doći, pa je tom prilikom spremila ponovo veoma ukusne pite po njenom receptu. Dan kasnije nakon moje posjete, uručili su joj narodnu nošnju koja je krojena samo za nju od donatora iz Zagreba. Nažalost, nisam uspio zabilježiti taj njen sretni trenutak kada joj je uručena narodna nošnja, jer je to bila njena želja. Nadamo se da ćete uživati i u ovom izdanju naše priče sa nama veoma dragom bakom Mare. Gdje mi ovo reci? To. Ajmo mi sad malo da pričamo ozbiljno, jaj ti. Ajde, brate. Gdje mi ovako reci vezano za ovaj Božić koji evo, za koji dan? Pa još je rano. Možeš li nam reći kakvi su... Neće niko staro vola djeti. Kakvi su običaji, bako? Svakakvi. Kako ko spremi, tako i jesti, jaj. Kako ga ti dočekuješ? Dobro, bolje je ovako obični dan. Da. Dobro. Uvijek ti neko dođe, jel da uvijek? Pa, nisam sama. Prije i sad ništa nije isto, jel da? A kakvi? Prije je bilo omladine. Prije su bili nabijale. Prije su bili se na komaci. Prije je bilo ovo se sabere se kopači. Neko doje džaba, neko nako, neko nije ni primako. Neko izbjegne posao. Kako meni sad nam pane, jesi vidio? Džabo. To je prefrgano. Paš. Puna si informacija, ko... Ljubiće, sad kad imam svoje novo odijelo. E, daj nam sad ovo reci. To, evo, čuo sam, vidio sam. Odijelo se uveliko sprema. Aha. I ode. Ode ja. Kad otprilike, kad očekuješ? Pa ne znam kad će zovni, kad su pomoć se. Ne znam gdje će biti. Ako vidim daleko, ne ću ja daleko. Ne znam. Planiraš negdje ići? Mhm. Pa zato mi je poslao ovaj moj čovjek tam. To znam, to sam vidio, ali hoćeš na neku manifestaciju možda ići, jel? Šta će biti, kurac ga zna, nisam još došlo u uvo, ne mogu ti kazivat, unaprijed da. Se samo kurvi daje par. Znam, znam, to si u pravu. To si u pravu, definitivno. Reci, šta još, šta šta? Govori meni, kaže, nošnja, nije odijelo nego nošnja. Pa kaži, nemoj ga kriti, jebote, od a! To je nešto najgore kad se šapći. Nekaj, nek iđe u pičku maternu. Nemoj mi šapćat, to je sine iz daleka. Imam ja tam bolam, svaki je marvin, svaki je žita, svako. I kukolja, i mukora, i svako, i ukora. Kako god okreneš svega. Neka, baš mi je drago što si dobila to. Stvarno. E pa eto. Znam da si to željela, da si govorila da... Dobila imaš... je i ona. Sve što će mi sašt. Dobio mi je i srećko, sve. I putni trošak, i ručak, i sve. Aha. Aha.
Super, drago mi je to čut, Boga. E, Boga mi. I neka, neka, zaslužila si. Vjerujem da si zaslužila. Puno sam ja zaslužila, sine, imamo. Jedan je mladi dao ovako, možda je mlaji još od ovoga. Došao je sa vruci tonje, sine, ne znam ni čije, ni kako je. Donio mi 50 euro. Slikaj, rekao, ne zna da je se uručio meni. Da dokaz ima, da. Ja. A iz Virta mi je došlo jedno šestero, nema šta mi nije donilo. Pa sad raspakivam šta je, kako je. Vidim, dobila si svega. E. Bogam. Pa neka, evo, i blagdan ide. A i kupila sam. Pitaj ovu curu što radi dole. Sada ima neke zgrade se pravile, pa čisti, znaš, pa je nema. Pa sve je to spojeno, Boga. Znaju me svi, jebi ga. Pa kaži me da si ti poznata si. Svi bolom znaju. Pa ovaj sa Vruluka došao je s Padobranom. Igor piše moje ime kad je se malo uniže ispustio. A dolazi i u kuću. Ovdje u kuću, sjedio sa mnom. Znaš kad ikad. Neka, ja sam Boga. Žena poznata, sine. Znaju oni da ja neću lagati. Nisam ja jučer postala. Što na umu, to na drumu. Je. I kome paše, ne paše. Ja. Ali u sam mater i matiće čitavom svijetu. E, tu. A reče ti meni sad moda ta neka ima. Pa nije isto. U mene moda, jeb ga razdrlo se zapalilo, jel šta ja znam, kurac ga znao. Eto. Nije u mene moda, a zamisli, kako meni moda. Zamisli, bako, sad se kupi ovako. Evo, vidiš. Pa znam ja, imam ja sve u rodu. Kupiš poderano. Ja. Znam ja, imam ja mladost. Ako sam ostarla, ima djece, ima cura, ima svega. Svaki marvi. Reci mi, imaš i dovoljno cigareta, imaš, fali ja nešto? Imam, ja, sinje, kad nestane, ja svome, Anesu, reknem, kupi mi najprvu cigare, napiši. Prvo tu? E. Jel se ikad desilo da ostane jedna? Nikad. Pa da nema više? Nikad. Nisam ja vala repa, preskoreno. Kurat. Iskustvo je. Životno iskustvo, šta baka. Šta sad slikaš o tom, ja? Pa evo nek vidi gledaoci šta si sve dobila i šta si kupila. Nek vidi. I moj čača sad Lale da ustane iz greba, nek vidi. Nisam ga sakrila tam. Pa ne, pričali smo. Pa mene kurac boli da vidi. Pričali smo o ovim tamo, pa hajde. Vidim, suvati drva, čoveče, Bože, iskuha se ovdje. Znaš koliko ti je vruće? A kažete, zatvorite, zatvorite. On, ja mu zima. Pa jebi ga. On je zimobis bako. Sad ću ja otvorit prozor, nemoj to mi zatvora. Otvori. Otvori širom. Otvori. Ne volim ja da se deiraju ta vrata. Znači, to se to ne je, dira. To je skupo ko vrak. Molim lijepo. Molim lijepo. To. Ne dira. Dobra si vrata ubacila, vidim, Boga mi. A, prozore da i ne prozore, govorim. I prozore, sve je dobro. Aha. Nema da fura više. Moj ide sad nokata, ja kaži. Ne merem se, ne merem mi reći, ja sam ti pomoći. Možeš li bako sve stići sa penzijom svojom? Pa stignim nekad. Nekad mislim, izvim što te pitam, ali znam pa da... Pa gdje ti radi, sad govoriš da šta ti nam pane, boli mene. Džan! Ja, zatim si pošao. Vjeruj da sam poželio s tobom prodivanit koju, jesam Boga mi. E, moje djete. Moj bi mi joj reci, ja bi pet pita skuvaj. On sjedi, došao iz rudnika. Bolan, to je teretno u zemlju živić. Kaže, ja sam došao da te vidi. To je tvoj suprug, ja pokojni. Ti reče, davno si
ostala bez supruga, jel de? Ja, sad je 10. godina od novog godina. Znam da si pričala prošli put. Sve je bilo prošlo, nema toga ništa. Ja neću djeci da imaju očuva, kad me dukatima poredalo. Pa ja, 10 godina si već sama i ti si već naučila. Bila sam i sama i nisam, a neću. Da moj Goran ima očuva, neću jebo kao otac. Volim jes koru kruva. To si u pravu. To si u pravu, definitivno. I da se djeca pomišaju. Baš u pišku matak. Kod mene ti je tako. Gdje si sad krenula? Ja. Ja. Ko sam krenula? Nešto da doneseš. Hoću vode sebi. Pa što nisi, Bog ti dao, rekla da mogli smo ti mi nasud. Ja nisam naučila slugu. Pa dobro, hajde makar dok smo... Ma nisam ja naučila slugu, ja radim svoj posao. Dobro, ja se neću... E. Ja se neću petljati u tvoje. E. Ja da sam naučila slugu, imala bi ja nija vagu. Hoću da rajet živim, hoću da rajet spavam. Hoću da rajet sve. Reci mi, šta si ono onda ispekla? Koji? Na drvima, ono, šta ono stoji? Tikva. A tikva? Ja, čaša tikvi. Pa ja koš jedi ti. A to je ono, ono... Peklo se samo, bolam tamo vrijeme. Znam sad šta je. Isto ko pjeri. Znam, miriše ti kuća od toga, zato te pitam, jel od toga? E. Eno, idem pojela, jesam, ako nisam. Eno, joj mušteriju sam prikućom kokoš. Šta, bako, ti najviše voliš jest? Ko? Hrane. Šta ti najdraže? Da ja tebi kažem, meni frtal rane mora biti. Znam. A šta ti onako najdraže da voliš pojest? A nema, šta meni biti draže bola? Pitaju mene ljudi, pitaju žene, pitaju. Nekad jedem. Nekad... Evo, sad sam tek jela, eno nisam dvije paprike pola, ispekla pola, nisam. Ali naju nekog takvu. Malo ti hrane, malo hrane jedeš posve. Pa i umori se, bolan, nisam ni s riječima i svačim. Onda ti neko laje, neko tamo hamo, a ja ga zatiram gdje ne treba. Znamo gdje ga potjeraš. E, pa evo. Zna... Gdje je moja kava, Boni? Evo je, Bog ti dao. Ja sam šećera. Evo. Koliko ćeš šećera? Ja sam kurac. Koliko ćeš? Jednu, dvije? Koliko ješ, ajde, Boni. Evo, jedna. Evo ti jedna i pol. Ja mislio ti goču piješ. To će mi gorka i tako navješalo mogu. U šišu šta ti mogu. Nemoj me taj baba bola. To neko ko hoće da smrša. Ko hoće da ganja liniju? Pa da ganja i da ko... Što ne treba, ne mogu se izraziti s vama. Dobro, razumijeli smo. Htjelo bi se utegnuti, a jemu kuracu minić obuš, kad je gucu raspušao. Svega bako maja ima na ovom dunju. U našeg Boga, Bojšć. Sve ja to znam. Sve ja to znam, čitam koletan. Sve se vidi. Sve se vidi, sine, kakav je ko. Doješ pri kuću, ovdje je gromila. Bog ću ubio. Valja se očiste, valja sve. I puno je zemlje. Puno je zemlje imaš. Pa i šljive sam prala i pekla. Pa znam, tu si mi prošli put pričala. Pa i sad sam. Malo prija. Opet? Pa jesam tebi. Hoćete li novu rakiju? Nećemo sad. Pa rekla sam. Jeste probali? Ovo što si novu pekla? Ja. Ja. Odlična. Odlična. Nema ko ni tres, nema ništa. Ja uzmem morgu. Opucam, sebi naberem i kova. A gdje nađeš kazan za rakiju? Oni meni ljudi odnesu. Aha. Kuraju gotovo par, oni donesu. Ne sikiraš li ti za to? Ne, ja. Pa sikiraš se dok je ne odnese. Mislim, nije problem pronaći kazan. Nema. Dakle. Ja sam poznata žena, nisam ja budala. Jesi ti budala?
Ja sam. Znam ja da si ti više nego poznat. Nek treba. Više nego poznat. E. Ti oko... Ja ne želim da vi nemate kruva, a neko ima donu. Ja želim da i zaradite. Ja želim sve. Bog mi je dao. Bogu hvala. Pamet. Bog mi je dao. Sve pamtim. Zaprdi mu. U nas je sine kad se doje Božić, hvalen Isus, čest vam Božić i porođenje Isu. Aha, to je to. To je to. To sam volio da saznam, tu informaciju. Što će tebi Mare kazati, imam ja. Ja sam molim, najprvo molim. Kaži mi ova krunica, kad se ona moli opet? Ome sad večeras ako povda. A večeras? Ovo do Božića. A svaki dan, jel da ima nešto? Znam da si mi prošli put... Pogotovo o Svete Lucije. Ja sam danas zaposlila i meni nema se mrst. Nećeš mrsnu hranu, ne smiješ jesti, jel da? Ni meso, ništa. Pa zato ti vidim ja paprike jedeš. Eto, da sam ti šta kupio od mesa, ne bi nijela. Da sad brašlenice ispećeš, ja neću ovo do Uskrsa. Do Božića. A na dan Božića možeš, jel tako? Može? Ja. Na poređenju Isovu. Može mrsna hrana, ja. Jel de? A znači, to je to. To je post, ide od... Neko posti, sine, neko neće. A ne, bi kako ga, bi? Kad bi ga zaklu, a ja sam to običaj imam. Reci mi ovo. Lucija, ona, ja i Lucija, moja sestra, sine, nama bi čača donio paprika, donio svašta da pripostimo. Mhm. A reci mi ovo, kad post inače započinje? Od Svete Lucije, sine. 12 je dana do Božića. A 12 dana do Božića? Ja. Aha. Znači, sve će tebe Mara kada. To je taj period, jel da, taj post? Ja molim Boga, sine. Jer sam ja sama. Imam ja ruta, jebi. A sad kad dobiješ svoju nošnju, dragi moj Bože. As, to je muka živa, sine. Kaži mi, kada mjerila te šnajderica, pretpostavljam, sve uzela ti mjere, jel da, da ti može tamam biti. Ja. A hoćeš mi biti još ljepša. A, vidit ćeš ti babi. Morat ću zamol kolega da mi te slike, ili mi pošalju sliku, da im kako izgledaš. Kako god hoćeš. Eto. Da vidim kako ti stoji. Vidiš, kad sam bila u Šarenu. Pa vidio sam ja ovu. A nisam imala ni momka često. A nisi imala tad momka? Pa nisam smijela. A vaka lijepa cura. Nija je troje pridamnom kuću, pićku maternom, već se sakri. Pridamnom. Zato je tebe tvoj djedo našo i oženio i toliko. Koliko ste u onom braku mi bili? A ni poljubila se nisam. Evo, kurac. Nema pipanja prije nema, braka. Boga mi nema. Išla sam, vidiš gdje je gorvi okurac na planu. Vidim. Sama sa njim ko s bratom brođe. Hajde. Ščipi pa pipni. Ni plovno zrno da ne proji. Ščipi pa pipni, jel da? Kurac. I blizu. I kažeš na ono brdo gorsti tamam išli. Ti išli na planu, on solio volove, ja išla matur. Sam briga. On se, svoj posao, ti ja svoj. Ja svoj. Ja. Malo je šmekšala, jebija, tvrdo neko sadio. Pa gdje zapali onu pravu, Bog ti dao? Mam ja pravi. Ja gdje ti je? Ja šedim za obrazo, sine. I bit će i barijan, bit će svašta, ja moram imat. Pa dobro. Pa ja obavljam. Ti znaš svoj ja posao. Ja obavljam sve. Ti znaš svoj posao. Ja u to neću se miješat. Zato ti kažem. Uredno. Ja odem, sine, njima svima. A kako bi ono meni došlo iz Lužina, iz pičke trenje? Da. Neki dan puno iz Lužina žena ovdje. Kod tebe? Ono spusti, ono podigli. Kod tebe bile ovdje? Ja. Ha. Bila majko, umreću ti mlada. Ostaće ti češalj pomada, češalj podaj,
mom draganu mladu, a pomadu, mom Milanu dragu. Oho! Bravo! Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.